Zamisliti neko preduzeće koje danas funkcioniše bez kompjutera je gotovo nemoguće. Rad u perspektivi bez računara skoro je došao do te mjere da bi bio bez računara nezamisliv. Prema istraživanju, gotovo svako preduzeće u Crnoj Gori ima kompjuter i internet, tako da smo na visokom drugom mjestu u Evropi. Gora pozicija je kada je u pitanju korištenje interneta. Manje od polovine preduzeća u Crnoj Gori preko interneta komunicira s administracijom, a nešto više od 2/3 internet koristi za bankarske transakcije. Koristiti računare u firmi za tu svrhu je vrlo, vrlo važno jer je tiče se efikasnosti poslovanja, jel da? Tiče se efikasnosti samog finansijskog funkcionisanja preduzeća, a onda naravno kad je to nivo preduzeća, to je pitanje čitavog finansijskog i ekonomskog sistema. Na sredini smo ljestvice što se tiče pristupa građana internetu. Više od 2/3 građana ima pristup kompjuteru i netu i to u svojoj kući, a nešto manje od polovine ga i koristi. Mi smo evo ispred nekih zemalja Evropske unije, Češka evo je tu, dakle i Portugalija evo već, tako da kažem, 6-7 mesta iza Crne Gore. Tako da kad pogledate ovo, jesmo mi, ajde tako da kažem, u drugoj polovini tabele, ali dakle imamo i zemlje koje uslovno rečeno su prominentnije sa stanovišta nekih, ajde, zdravorazumskih, da ne kažem pežurativnih kriterijuma evropskih ispred nas, a zapravo to zapravo ovde nije slučaj. Upotreba interneta pokazuje istraživanje. U Crnoj Gori najčešće se svede na slanje e-maila i skidanje dokumenata s interneta, dok se polovina komunikacije internetom odvija preko društvenih mreža, a za 9% manje preko videopoziva. Za predstavnike vlade internet bi se mogao korisnije upotrebljavati. Napravimo značajan napor da se internet više koristi za neke stvari koje su mnogo značajnije, efikasnije u tom smislu, bolje reći korisnije, a to je internet kupovina i neke unapređene forme komunikacije, a ne samo downloadovanje i pretraživanje nekih ovako informacija i često korištenje interneta radi zabave. Istraživanje pokazuje da svega 5% građana Crne Gore nema mobilni telefon. Od toga 52 ima jedan telefon, 26,7 ima dva telefona i 15,9% ima tri telefona. Istraživanje je obavljeno u periodu od 1. do 28. februara. U ispitivanju je učestvovalo 1503 ispitanika od 16 do 24 godine i 500 preduzeća.